Ajde, čao! Zdravo. Druže, odlučio sam renoviram kuću. Samo malo, ništa veliko. 2-3 stvari, kozmetika. Ma kakva kozmetika, Milane. Ova kuća je videla i Tita i NATO. Kad Srbin kaže ništa veliko, spremaj se na 3 godine. Koje 2, Milane? Menja se krov, kupatilo i malo zidovi. Možda struja. Sitno. Aha, znači ruši se sve. Zdravo. Zdravo, Korušja. Gledao sam kuću, ovo je solidno. To sam hteo da čujem. Znači, brzo gotovo? Pa brzo ćemo da počnemo, ali mora kompletno. Kako kompletno, a nije loša? Dobra je osnova za novu kuću. Pa skidamo krov, zidove, temelje, ali nije strašno. Ajde prvo jednu rakiju da se dogovorimo. Obavezno. Bez rakije ne vidim probleme jasno. Kad možeš da počneš? Sutra. Ko je sutra? Ove ili sledeće godine? 100% sigurno. Sutra. Polako, red je red. Zorane, šta je urađeno? Gde smo stali? Pa stali smo kod temelja. Posle smo seli da pričamo. Razmišljali smo. Zaključili smo da treba još da razmišljamo. I? Ne zna se tačno, ali kuća je sad mnogo lepša u našim pričama. Dobro, kad će kraj? Kad ti kažeš, ma dobro je ovako. Znači, sledeće godine. Zar nemam ruke?